Vranjaco, kako si, jesi spreman za proslavu? Naravno, uvek sam spreman, tako da zato sam i došao. Zato što sam spreman. Večeras će da bude bakšiša, joco, večeras kad krenu novčanice... E, to uopšte nije bitno da će bude bakšiša, ne, bitno da će bude sigurno lepo. To, ne sumnjam da će biti sigurno onako kako je porodica Ražnatović i navikla, tako da. Kakav je repertoar? Molim? Poslovno, da. Kakav je repertoar, joco? Šta se peva večeras? A peva se sve, bukvalno, i peva se stvarno nešto što je onako dobro i kvalitetno. Tako da, mislim, svi znamo da su Ražnatovići muzički potkovani dobro, tako da... A Bogu mi večeras će biti futbolera. Jel Stojanica ima muzičku peva? A nećemo da igramo futbol, nego ćemo da pevamo. A da će su flaše i čaše, rekao, ipak oni su veliki veseljanci. Neka, to ne znam, to svakako. Kaži. Stojanica imala muzičku. Pa, verovatno će ih biti dosta kad uđem. ništa još nije rekla, ali mislim, nadam se da će biti tako. I ako dolaziš poslovno, da si za neku sitnicu, nešto? Pa, jesam, naravno, samo što će to poslovno da stigne. Ali, čekam, naravno, da se pojavim, ja ne znam da ni da li je stiglo. Stigla je, tako da, eto, sad. Ti si se sredio, skockao si se, utegao, zategao u teretani. Večeras, znači, ti se možda i zaljubiš večeras ovdje? Pa, teško, nisam za to trenirao, pravo ti kažem, ali... I za to treba danas da se trenira, to su živci treba da se treniraju. Tako da, hvala ti na komplimentu, ali trudim se stvarno da izgledam dobro i da se brinem o svom zdravlju. Što kao živci treba da se treniraju? To nije, znači, prethodne veze su bile onako prilično problematične. Pa ne, ne bi ja to rekao, nego za sve treba živac u životu. Ti, mislim da to najbolje znaš. Hvala vam. Pa naravno, u mojoj verziji ne, zato što je tu sa mnom koleginica Vanja Mijatović, tako da će verovatno to biti njen zadatak, da ispuni te želje i nadam se da želja neće manjkati. Šta joj želim? Želim da bude zdrava i sredstva. Ništa više od toga, joj neće trebati u životu, jer drugo sve ima. Jeli, a koja će pesma za Budelje da se prelazi? A što znam ja, koji bude tražio? Ali to nije pripremljeno? Ništa, nije, znaš šta, najbolje je to kad je iznenađenje i onda samim tim nekako je i lepše kad se iznenadiš sa nekom pesmom i njih na kraju krajeva kad iznenadiš. Tako. Hvala vam ljudi, hvala vam.